Šta još ima? Jao, vidi ono! To vas, ovako vas... Nije mi dobro. Nije mi dobro, majke. Drugari, ćao. Ja sam Zoki, ovo je PH, ovo je šetalište u Novom Pazaru, a ovo je apoteka Higija u Novom Pazaru, u kojoj sam upravo ulistao Turbovit. Turbovit je od danas u svim apotekama Higije u Novom Pazaru. A razlog zašto spominjem Turbovit je zato što je Turbovit sponsor ovog klipa. Jer da nije bilo mog dolaska u Novi Pazar da ubacim Turbovit u apoteke Higija, ne bi bilo ni poziva od Biševca, od koga sad idem u goste, da snimim ono što će biti totalno ludilo. Idemo. Lepi moji, stigo sam kod Biševca ovde. Da ću vam pokažem šta je ovo ludilo, brate, znači ovo kao salon supersportskih automobila. Brate, mili, koji parking. Pogledajte koliko ima je klase. Znači ima ih više valjda nego u AMG-u, znači ovo je strašno. Moram posle pitati ovog čovjeka, je li ostala neka G? Je li ostala neka G klasa tamo u AMG-u? U par navrata sam govorio koliko volim Jeepa. Jeep kao Jeep, J-E-E-P. Međutim, G-klasa je G-klasa. Pravi direktorski džip, ali s kojim možete kao direktor da odete i u lov. E sad se prebacim samo na ove dve lutke. Ovdje izgleda ni ne postoji ništa drugo od Mercedes osim AMG-a. Ja ne znam, ovo je Biševac AMG, pa da pa lepo i piše AMG. Ne znam šta se ja tu pravim blesa. Ljudi, znate šta je ovo? AMG GT 4-door saloon. Ovo je 63-ka. S, ako se ne varam. Ozbiljan prevoz. Ozbiljan prevoz. Za one koji ne znaju, ovo je 4000 kubika biturbo. V8 firmatik. Ovo bi trebalo da ima nekih 640 konja. I najluđe od svega je, znate koje ubrzanje? 3,2 sekunde do 100 na sat. 3,2 sekunde 4-door saloon. 640 konjskih snaga, ne znam ni koja je cena, sam da pitam. Ovo je S klasa, odnosno S kupe, AMG V8 biturbo. On je, ako se nema... Jaaa! Pogledaj sedište. Pogledajte sedište, čovječe, na što ovo liči. Au, zanima. Od ovog 4-door saluna. Ja se izvinjam svima što govorim na engleski, ali kako da ga prevedem? Sedam sa četvora vrata. Ovo je svim koliko imam mesta na zadnjem sedištu. Au. Au. Boga mi. Ovo je opasan konkurent Panamere. Ko je gledao onaj moj klip kad sam testirao Burazerovu Panameru, vidjet će koliko sam se oduševio. Ali ovo mora biti da ide kao zloj naopako, jer ovo je 240 konjskih snaga jače od ono što ima moj Burazer. Vidim što ima unutra. Dobar dan svima, poštovanje. Kako mu dobro stoji bela boja. AMG GT4. Pa da, šta drugo. Vidimo koji je ovaj, što je dobar ovaj moment. Pogledajte ovo. Koliko je dobra fora. Ova bela koža, znači, ne možete da verujete koliko miriši na kožu, kao da ste u fabrici kože, ne u prodavnici, u fabrici kože, znači nije normalno. Ne sramo to da duđim, ja se plašim da nešto nisprljam. GT 53, 53 je 3000 kubika, biturbo, slabije od onog tamo, mislim da je to oko 435 konja. I naravno, moment koji ja najviše volim kod auta, a to je volan. Čiste su mi ruke, mogu da pipam. Mada me sve plašim da nešto ne uprljam. Pogledajte volan kakar je. E, to je volan. Molim osobi iz BMW-a da počnu ovakve volane da ugrađuje. Znači, ne možete da verujete šta sam sad vidio. Ali ne možete da verujete šta sam vidio. C klasa nije AMG. Nije AMG, znači ovo je unicorn, unicorn on salonu. Znači jedini izgleda Mercedes koji nije AMG. Evo, malo sam se malo čas prdao da je unicorn, da nije AMG. I ovo nije AMG, i ovo nije AMG. Ovo zaista je impresivna kolekcija, mislim kako drugačije može. Ali pogledajte ovu lutku. G klasa AMG. Vrh, vrh. G63. To bi trebalo da bude potpuno identičan motor. Kao što se nalazi napred u 4-dooru. U AMG GT 4-door. S tim što mislim da pošto je tamo S, ovdje nije S. Ovo je onda blago detunovan u stvari. Ovo je verzija
isto od 585 konja. Znači 4000 biturbo, 4000 kubika biturbo, 585 konja. Strašno kakav auto. Znači ja ne znam, ova kolekcija GAMG-ova, ja ne znam gde još može da ste. Mislim da to nema ni u Dubaju. Mislim da iz Dubaja verovatno dođe ovde pa kupuje. Šta još ima? Ja, vidi ono! Ono nisam video, čekaj samo. Izvinite, ovo je sad za one ljubitelje oldtimer. Ovo čak nije nijak timer, ovo je oldtimer. Pogledajte. Mislim da je ovakog svoje vremena u 70-ih vozio John Lennon, ali ima onu long varijantu. S280S automatik. Alo, ljubitelji starih automobila, pogledajte, koja klasika. Guma sa belom štraftom, znači top. Svaka čast. To je to kad neko ima i stila i ukusa i kad zna da vrednuje stare automobila, ne samo nove. Samo da vidimo ovu kupea. Pazi koju, jao, pazi felna! Pazi felna, čoveče! Evo kako je to nekada pravio Mercedes. Evo je grill koji je bio lep, veliki, ali je lep. Znači, može da se pravi veliki grill, a mora bude lep. To je jako bitna stvar. Pogledajte, još dvobojna kombinacija, jedna boja, krov, jedna boja. Ostatka karakterija. Kakva lutka. Kakva lutka. Coa, znam da ako budeš, kad budemo dolazili ponovo, znači da tražiš da voziš kupe, nemam ništa protiv da vozim ono slonče. AMG, nije AMG. Nije AMG, jeste AMG. Svi znate da smo prošle godine bili u Italiji, da smo išli kamperom i da smo išli samo s jednim ciljem da bi provozali Lamborghinija. Šta je bila tada poenta? Tada poenta klipa je bila, ostvarili smo dečački san, vozili smo Lamba. Slušajte me dobro sad. Nije da nismo bili presretni. I što smo otišli i što smo vozili. Vozili smo Huracana, imate tu Igor, neka stavi ovaj link. Međutim, postoji jedna ključna stvar. Kažete Lambo i pomislite, setite se 80-ih. Tu je bio Countach, ispod njega je bila Jalpa. Kao malo jeftinija varijanta. Onda imate 90-te, beskompromisni. Sam đavo kao da si išao u njemu i tako se zvao Diablo. Samo je on bio 90-ih. Onda imate 2001. Dolazi Murcielago, paralelno sa njim kao slabija verzija, dolazi Gallardo, kao manji Lambo, jeftiniji Lambo. Pa onda imate 2010. Pa na gore, Aventador, i slabija verzija, manji Lambo, to je Huracan. Mi smo vozili Huracana. Kako sad ovo da objasnim šta u stvari hoću da kažem? Hoću da kažem sledeće. Zamislite dete koje stalno zove mamu i kaže mama, mama, vodi me na sladoled, vodi me na sladoled. I sve vreme u glavi zamišlja kornet, onaj veliki, lepi kornet u kojoj staje 5 kugli sladoleda. A onda ga mama odvede i kupim onaj mali kornet sa jednom kuglom sladoleda. E, nama je ta Italija bila kao jedna kugla sladoleda. Druga stvar, za koju takođe moram da napomenem i zašto sam u uzbuđenju po pitanju vožnje ovog Aventadora, vidite već da me ozbiljno puca adrenalin, to je sledeća stvar. Od kad znam za sebe, u glavi imam Countach. Imao sam poster, mislim da mi ga ćale zakačio u sobi, bio sam klinac, baš ono klinac. I uvek mi je Lambo bio top, a sve ispod Lambo je bilo Ferrari, Porsche, svi su mi bili u istom nivou. Corvette takođe. Znači Lambo, pa onda dole svi ostali, nebitno gde je ko na kom mesto. Ali Lambo je bio prvi. Šta se desilo prošle godine u Italiji, što je mene još dodatno šokiralo? Provozao sam Ferrari 488. Ferrari 488 sa 4000 kubika, biturbo, ludilo. Od nekih, ja mislim, 670-700 konja, koliko već ima. Sad sam uzbuđen, više sve mi se zmešalo u glavi. Je takvo zlo i naopako, da ja to vama ne mogu da opišem. Znači, to je jedini auto za ove 3 godine koliko vozimo i koliko snimamo i testiramo, a da ja nisam imao hrabrosti skroz do kraja da pritisnem gas kad je trebalo. To se čak i vidi u klipu kada vozim 200 i puštam nogu s gasa, a Italijan mi još nije rekao koči. Šta je glavna caka? Da li će ovo da mi izazove veći level adrenalina nego što je izazvao Ferrari? Jer posle te vožnje Ferrarija i 2 nedelje kasnije vožnje Huracana, kod mene se na tom prvom mestu Ferrari pozicionirao kao alfa i omega svega. Znači, šta nudi Aventador u odnosu na Ferrari 488? Aventador ima 6500 kubika, Ferrari ima
4000 kubika biturbo. Aventador je 700 konja, Ferrari je 670 konja. Performanse su malte ne identične. 3 sekunde od 0 do 100, 3 sekunde kod Ferrari od 0 do 100. Ferrari je na 402 metra brži, ide 10,5 sekundi. Aventador 10,7. Maksimalna brzina Aventadora je neproverljiva ovde kod nas, 350 zvanično. Kod Ferge je 330 i tamo je naravno nismo proverili, ali ajde, neka stoji da je brži. Međutim, postoji jedna jako velika razlika. Ferrari je 1650 kg, a Aventador je, ljudi verovali ili ne, 1900 kg, znači auto ima skoro 2 tone. Kada su njutni u pitanju, to je zanimljiva stvar. 690 Nm kod Lamba, 730 kod Ferge, znači Ferge je ozbiljniji. Još jedna stvar koju moram da napomenem, da ga sve vreme poredim. Na ringu, 725. 7.25, Ferge 7.21, 4 sekunde brži na ringu. Međutim, mene samo zanima, da li će da me uplaši ili će biti kad izađemo kao što smo izašli iz Hurakana i rekli, brate, po ovo može svako da vodi. To je ono što me život zanima, da li će me pući adrenalin da izađem napolje i da se uplašim kao malo dete. Da vi ne možete da verujete, znači, strašno. Brate mili, koliko nizak auto. Što se lepo i lako zatvaraju vrata, znači čudo Božje. Znači, put deluje da je potpuno ravan. Da li verujete, svaki pregib se oseti. Ali bukvalno svaki pregib se oseti. Pogledajte vi koliko je tu lampica i sjelice i svega. Vozimo se polako, sedišta su ludilo, najveće podupiranje je ovde. Nisam stigao da vidim na obrtajima kada kreće udar, ali ne, bukvalno kao da ima turbinu, znači kada uhvati, kada krene onih 690 njutna, to vas ovako vas pukne u leđa, znači to je strašno. Ali kako otpustite gas, tako pukne iz auspuha i vi već imate ono što kažu mentalnu pripremu da možete da ga opalite po glasu. Znači on vas sam kao da vas pujda, kao da pozadi u tih 12 cilindara je spakovano 700 nekih džavolčića koji vas ono maltretiraju, ajde, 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 ajde. Čudo se ovo ne zove Diablo, El Diablo, El Diablo Brutale, umjesto starog Diabla. Boga mi, nije mi sve jedno, rekao sam da li će da me uplaši u odnosu na Ferrarija. Majke mi treba su mi sa ruke. Majke moje. Majko moje, što radi ovaj auto. Majko moje, ovo je motor. Ovo je ko da vodiš motor. Ovo, ne znaš da li se više uplašiš od napred, od ono kako krene od ovih pozadi, ovih džavolčića, što urliču, što viču, znači strašno. Sada me prolazi strah, sada me puca adrenalin. Sad bi jurco, joj što bi jurco.
Znaš koliko bi divljio? Divljio bi tamo da me uhapse i da me zatvori, da me veže, kao 6 mjeseci moraš u zatvore, toliko bi divljio, znači ništa ne bi gledao. Ni ograničenja, ni ništa, uf, bolje me vodi što pre na ćevape. Kako je tvrd, kako leži, majko Isusova. Kako radi downshift, jesi čuo kako radi downshift, čoveče? Kako ćemo mi sa njim, čoveče, na ćevape u grad ako tamo nije? Ljudi, zlo i naopako. 700 đavolčića me je prodrmalo kao ništa. Prelep, potpuno dijametralno suprotan odnosu na Huracana, znači jedna zverina koja me ocekla. Vratio na tron u mojoj glavi, vratio se na tron gde je bio i gde treba da bude. Ferđe je ludilo, ono vrišteći leopard, ali ovo je lav. Ovo kad rikne, to je to, to je kraj. Nema šta. Hvala vam, šerujte, lajkujte, subscribeujte. I očekujte uskoro klip kad ćemo sva trojica dođemo ovdje, jer me živo zanima da li će Acu da isprepada i sme da se kladim da će da stavi, da ga Jaca stavi na tron kada su u pitanju automobili koje smo testirali i kada u PH. Znači po meni, this is number one, Ferđa 488 number two. Ćao!